Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bečejski ugao. Moj večerašnji gost je predsjednik opštine Bečej, Dragan Tošić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Pa evo, dakle, prošle su 4 godine od kad ste predsjednik opštine. Koji projekti su negde po vama najznačajniji i na koje ste negde najviše ponosni? Pa ono što je meni posebno drago i neki veći projekti koji su... koji će ostati, naravno, iza nas kada prođu, kako kažete, ove 4 godine, je, recimo, ima ih mnogo, ali, recimo, prvi je trg koji smo rekonstruisali, trg oslobođenja, pa onda posle toga Dositejeva ulica, trg Čilak, bio je dosta nebezbedan trg, sada je onako jedan lep trg, onda ulica Miloša Crnjanskog, to je ulica gde je obdanište i gde je onako bila dosta uska ulica ta, gde nije bilo dovoljno mesta za parkiranje kada su roditelji vozili decu u obdanište. To je onako nešto što mi je posebno drago. I ono što mi je, mislim, jedna od dražih stvari jeste ta rasveta koja je bila godinama iza nas onako u jako lošem stanju i svi su se trudili nekako da je rekonstruišu, da je poprave, da bude... Ali to je sve bilo negde parcijalno. Da bude dovoljno dobra za građane Bečeja, a u stvari su radili samo delove ulica ili negde celu ulicu. Mi smo se potrudili, potpisali ugovor, javno-privatno partnerstvo, ono što se radi svugde u Evropi trenutno. I eto sad imamo rasvet onako na zadovoljujućem nivou gde postoji partner koji obavezi da svakih 48 sati od kvara izađe i popravi tu svetiljku, odnosno zameni otklonjeni kvar. To su neke stvari koje su nam jako bitne, ali opet da se vratim, mislim da je trg oslobođenja onako neki zamajac koji je pokrenuo to sve što smo mi radili ovde u Bečeju i mogu samo da kažem da ako budemo tako radili naredne 4 godine, ja sam siguran da ćemo biti ovde u Bečeju naredne 4 godine, da će građani Bečeja biti zadovoljni sa nama zato što ne mislimo samo da rekonstruišemo ulice, već su nam u planu mnogo velikih projekata od domova zdravlja koje moramo rekonstruisati, škola, ali naravno svakako je tu putnu infrastrukturu koju želimo da rekonstruišemo u celoj opštini Bečej. Jedan od načina jeste to javno-privatno partnerstvo i mi smo već onako u podmakloj fazi što se tiče tog projekta i mislimo da ćemo jedino na taj način uspeti da onako, ako tako mogu da kažem, u svakom mestu zadovoljimo potrebe, da ne bude to samo Bečej, pošto smo imali nekih zamerki od strane nekih stanovnika opštine Bečej, da se dosta toga radi u Bečeju, a da je možda malo negde zapostavljeno selo. Ja mislim da to uopšte nije tako, nego znate kako mi smo imali totalno rasulo ovde u gradu, ako možete da se setite kako je to bilo, ne znam, pre 2012. godine, pa i te 2013. 2014. počinju stvari da se dešavaju ovde u Bečeju na način kako smo ga i zamislili, kako smo zamislili da mi trebamo da radimo, pre svega da vodimo ovu opštinu, ovaj grad, i onda 2016. godine, kada smo dobili većinu u opštinskom parlamentu, kada smo dobili 22 odbornika, znači većinu je lista koja je bila okupljena oko Srpske napredne stranke, dobili smo 22 odbornike, sami tim imali sami većinu. Mi smo zacrtali naše ciljeve, kada smo zacrtali naše ciljeve, onda smo pozvali i naše prijatelje, ako tako mogu kažem, iz SVMA, koji su želeli da uđu u vlast. Ponavljam, mi smo većinu imali bez njih i sve te neke zacrtane ciljeve koje smo mi uradili, zacrtali smo mi pre svega sami, pa onda smo ih pozvali na razgovor. Oni su se saglasili sa svim tim našim investicijama koje ćemo raditi u naredne 4 godine i moram da kažem da je Srpska napredna stranka ta koja i vodi Bečej i da ni jedan projekat ovde opštine Bečej ne bi bio urađen da nije Srpske napredne stranke, da nije viših nivoa vlasti u pokrajini, u Republici i naravno da predsednik opštine nije iz Srpske napredne stranke. Zašto to kažem iz Srpske napredne stranke? Zato što mislim da smo mi dobro birali ekipu ljudi koja će voditi i koja će se baviti investicijama. I kada se sada vratimo u priči na naš trg, na kome se odvijaju takve manifestacije kao što je sada Bečej noću, već
veoma dobro poznata manifestacija, ne samo u Beču, nego i šire. U Vojvodini sigurno prepoznata dovoljno dobra, pa onda posle toga imamo razne manifestacije gde nastupaju kulturno-umetnička društva određene u avgustu mesecu, ćemo i ove godine, ja se nadam, imati tu manifestaciju i ništa, samo je kada izađete u toku dana, pa negde oko 10-11 sati prepodne ili 17, 18, 19 sati uveče i kada vidite koliko ljudi na trgu, vidite da je ono što smo uradili sa trgom onako jako dobro, bar jako dobro za građane Bečeja. I siguran sam još jednom da kažem da su građani Bečeja prepoznali ono što mi radimo i da će nam dati 21. juna onako podršku za ono što smo radili, jer mi otprilike onako kako smo radili do sada što se tiče investicija, tako ćemo nastaviti u narednom periodu. E sad, upravo je taj trg, dakle, bio predmet polemike, ako se ne varam, pa kako i među građanima, tako i u Skupštini opštine Bečej, upravo se pričalo o tome da li nam je to neophodno. Pa šta mislite da je taj trg doneo građanima opštine Bečej? Pa znate kako, kada vi radite, kada investirate u Bečej, uvek nađete neke ljude koji misle da to nije dobro. Da ih pitate zašto nije dobro, oni vjerojatno će reći, pa postoje stvari u koje se možda mogu te pare uložiti ili bolje iskoristiti. Pa možda to moguće da tako razmišljaju neke političke stranke, neki ljudi. Mislim da ljudi imaju prava tako da razmišljaju, a političke stranke ne. Znate, ko razmišlja na taj način da trg oslobođenja nije potreban, onda treba da ode u katoličku crkvu i pravoslavnu crkvu, pa pre svega da porazgovara sa sveštenstvom tamo i da vidi da je onaj trg prethodni koji nije bio rekonstruisan doveo do toga da su crkve bukvalno počele da propadaju. Odnosno, da tonu, zato što je sva voda koja je padala na tom trgu ulazila u onu veliku fontanu, koja je zamišljena tada da bude fontana. I te neki kanali koji su vodili vodu, vodili su ispod crkve. Recimo, mogu to da porazgovaraju sa tim ljudima, mogu da porazgovaraju sa decom koje dolaze u školu, da porazgovaraju sa ljudima, sa 20.000 ljudi koji dolaze na koncert Bečej noću, da porazgovaraju sa svim građanima Bečeja da li je ovaj trg kvalitetniji, korisniji od onoga koji je bio. Mislim, to je nemerljiva stvar i to neki ljudi koji uopšte ne misle da treba ulagati u Bečej je već misle da je dovoljno dobro ulagati samo u socijalu i te neke stvari koje se ne vide i da to je u stvari ispravna stvar. Ja sam predsednik opštine koji to tako nikad nije razmišljao da treba raditi i takve ljude sam okupio kod sebe. I mi ćemo u narodnom periodu Srpska napredna stranka nastaviti tako da radi i Bečej će i dalje biti jedno veliko gradilište i kada vi pogledate šta se sada dešava u Bečeju, ako bi iko mogao da se vrati, mi pokušavamo sa slikama i sa nekim video filmovima kratkim da pokažemo, da podsjetimo građane Bečeja kako je to bilo. Znate, kada se to sve završi, onda prođe 2-3 godine, onda ljudi zaborave. Ja sam u jednom momentu, kada smo se pripremali za kampanju koju ćemo voditi sada na novim izborima, kada su mi rekli ljudi da stavimo trg i da Dositejevu ulicu, ja sam im utisak kao da je to završeno pre 7-8 godina. Znači, bukvalno je to postala neka, ako tako kaže, stara investicija u našim glavama. Zato što je posle toga došlo niz tih investicija i na svu sreću Beč ima stručne ljude koji prate ono što mi kao, prate politiku koju vodim ovde na lokalu, a politika jeste poboljšavanje života Bečejaca. Ništa više, ništa manje od toga. Znači, mi želimo da građani Bečeja, opština Bečej da se razvija. Ja neću da prihvatim da opština Bečej je opština onako kao da se vrati, da bude kao opština koja je bila pre 20 ili 15 godina. Ne, ni slučajno. Mi ćemo dati sve od sebe da svakim danom učestvujemo u nekim projektima i ako sada u ovom momentu napravimo neki presek, pa mi imamo sigurno nekih desetak projekta koji su na početku neke faze ili na polovini ili neke koje se završavaju. Znate, evo, mi ćemo u ponedeljak raspisati javnu nabavku za dečje igrališta u obdaništu, recimo. Bez obzira što je kampanja, mi i dalje radimo, naravno, onako
kako mora, kako ovaj, zahtevaju naše obaveze. I građani ne moraju uopšte da brinu o tome da će u ovoj kampanji ili do tih izbora ili posle tih izbora Bečej onako biti opština u kojoj se neće dešavati i raditi ovakve stvari. Ne. Radovi i dalje se nastavljaju. I evo, kada pogledam na kraju tu zelenu ulicu, mi smo izveštavali nekoliko puta o toj zelenoj ulici. Onog momenta kada se završi zelena ulica, mi ćemo krenuti sa radovima ulice Zoltana Čuke. Jer onda, znate, kada vas neko pita zašto nije Zoltana Čuke završena ulica, pa nije zato što nećemo da zatvorimo dve ulice, da bi mogo da bude normalno protok saobraćaja u Bečeju, jer Bečej u centru, ako zatvorite dve ulice, imate ozbiljni problem. A interesovanje jeste tako za to što mi pričamo, zato što mi na početku godine, kada usvojimo budžet, pričamo o tome šta ćemo raditi tokom ove godine. Onda se desi da na kraju godine započnete neki projekat, ljudi kažu, evo vidite, ovo nisu uradili. Ali verujte mi, ono što je urađeno u Bečeju, ja bih volao da se to stavi negde na tas i da se izmeri, unazad 5-6 godina, od recimo 2014. godine pa do sada, naročito od 2016. godine, od kada sam ja predsednik opštine i od kada je predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Vuk Radović, pokrajinski sekretar za poljoprivredu, znači od 2016. godine pa do danas je urađeno sigurno više što se tiče infrastrukture u Bečeju nego unazad 25 godina. Ja sam spreman da to merimo, da izmerimo i da vidimo da li sam ja u pravu ili nisam. Ono što je jako bitno jeste da to smo mi kao vodeća stranka na lokalu, onako, ako tako mogu kažem, iskopali jedan kanal, jedan put, smo napravili sa koga će jako teško moći da skrenu sve naredne vlasti, da će morati da se radi na ovim investicijama i na kraju krajeva morat će se radi na privlačenju stranih investicija, otvaranje novih radnih mesta. Vidite, Vratit ćemo se na privredu i na razvoj, to je svakako jedna od tema o kojima razgovaramo večeras, nego bih sad malo da se vratimo na ovo što ste spomenuli, dakle model javno-privatnog partnerstva za obnovu putne infrastrukture i jednom prilikom, ako se ne varam, izjavili ste da će sve ulice u opštini Beče biti asfaltirane. Da li je to realno i kako će se to prosto postići? Znate kako? Realno. Realno je. Mi kada smo pričali da ćemo rekonstruisati trg, da ćemo rekonstruisati zelenu ulicu, Dositejevu ulicu, gde je projekat postojao od negde početkom 80. godine, naravno taj projekat je morao da se ponovo uradi, ali je tada još postala ideja za rekonstrukciju Dositejeve ulice. Ljudi su pričali, ma da, to su svi pričali, kada smo pričali da će biti novih radnih mesta, isto su pričali, to svi govore. I ja sada pozivam građana Bečeja da glasuju za one kojima veruju. Da li će to uraditi ili ne. Znači, ja sam siguran da nama građani Bečeja veruju i ono što ja pričam, da veruju da će biti urađeno u Bečeju. Kao što kažete, javno-privatno partnerstvo. Mi smo javno-privatno partnerstvo uradili sa Rasvetom i građani Bečeja vide da mi to umemo i znamo da radimo. Što se tiče puteva, rekli smo da će svi putevi biti u opštini Bečej ili asfaltirani ili neki po obodima možda nasuti kamenom. Ali uglavnom svi putevi u opštini Bečej će biti rekonstruisani i nigde neće biti zemljenog puta više. To je bitno za građane Bečeja, a u samim naseljenim mestima naravno da treba bude asfalt. Ovo je 21. vek i sada kada nas pitaju ili tamo neko na Face izbaci neku sliku gde postoji blato u nekoj ulici, tako je, postoji. Ali mi radimo, mi pokušavamo da sve te puteve rekonstruišemo. Niko pre nas to nije radio. Niko, verujte mi, i niko nema toliko moć, ni snagu, toliko energije. Nema niko ko bi došao da preuzme odgovornost i da nastavi s ovim radovima kao što ih mi vodimo. Ove priče, svi imaju svoje programe, naravno, svi imaju prava da se izbore, da dođu u Skupštinu, da počnu da rade, ali evo neka građani Bečeja sami procene ko je koliko radio u protekle 4 godine, ko je koliko doprineo opštini Bečej. Na kraju krajeva, odakle su sredstva za investicije u opštini Bečej stigle i na kraju krajeva, ko ima najviše odbornika u opštini Bečej i da li su nam ošte bili potrebni neki glasovi koji se sada ovde video sa mojim lokalnim izborima, naravno koji su krenuli, koji pokušavaju da neke naše zasluge
pripisuju sebi. To je na građanima veče, ja ne želim mnogo da utičem na to, samo ponavljam, neka glasuju za one kojima veruju i za one kojima misle da će nastaviti ovako sa razvojem Bečeja. Ponavljam, što se tiče javnog privatnog partnerstva za puteve, to je za nas onako, ne mogu da kažem, normalna stvar, ali ja sam i u Skupštini u tim razgovorima sa nekim odbornicima i na kraju krajeva kroz razgovor sa nekim građanima, video da oni dovoljno baš i ne poznaju tu tematiku oko javnog privatnog partnerstva ili koncesije. Ali to je manje bitno. Ako neko ne poznaje to, mi ne možemo da sada vršimo tu edukaciju. Trebaju da budemo, da im približimo, da budu upoznate, ali to je već stvar struke, znate. U toj celoj ekipi koja se bavi javnim i privatnim partnerstvom, mi imamo negde 7 članova komisije koji su svi stručni u svom delu koji pokrivaju. Naravno, pored toga, angažujemo još ljude eksterno koji se bave time i savjetodavno nam sve otklanjuju nedumice koje mi imamo. Nismo ni mi sve znali kada smo počeli da radimo, ali sada znamo. Znači, mi bukvalno znamo sve o tom javnom privatnom partnerstvu. Ja razumem u Skupštini kada se pojave odbornici koji to ne razumiju ili bledo gledaju. To je prosto normalno. Ne može niko da očekuje od tih odbornika svih da znaju sve teme. Ne. Oni znaju pojedinačne neke stvari i od građana Bečeja da znaju sve o javnom privatnom partnerstvu. I nepotrebno je. Oni su zato nas izabrali da bi mi radili, da bi rekonstruisali Bečej, da bi ovaj Bečej išao napred i Bečej će sa Srpskom naprednom strankom, sa nama koji smo do sada vodili ovu celu priču što se tiče opštine ovde u Bečeju, biti onako, pa možda još zakoplje više nego što je sada. Ono što je takođe građanima veoma bitno, da ne kažem, pa svakako jeste jedna od najznačajnijih stvari, jesu radna mesta. Koliko imamo nezaposlenih sada u odnosu na eto taj, recimo, period od prethodne 4 godine? Znate kako, ja mogu da vam kažem da imamo, evo, cifre sve govore, da imamo 2000 više zaposlenih u odnosu na zaposlene koji su bili 2014. godine. To sve govori, je li tako? Mi kao opština Bečej smo se potrudili pre svega da napravimo ambijent, onako kakav treba da bude ambijent, da bi svi ti neki investitori uopšte došli u Bečej. Znači, nije to slučajno da sada u Bečej dolaze investitori, mi smo njima bukvalno na raspolaganju 24 sata. Da li je u pitanju neki manji problem ili veći, nema veze, mi smo tu za njih. Tako se ponašamo prema građanima Bečeja, tako se ponašamo prema našim privrednicima i preduzetnicima. Ja sam imao priliku da isto tako u Skupštini ili negde nam zameraju zašto izlazimo u susret privrednicima. To je zamerka onako, mogu kažem, skroz bez veze, baš tim rečnikom da se izrazim. Mi jesmo tu zbog građana Bečeja, zbog bečejske privrede, zbog svega onoga što u stvari jeste Bečej. Jesmo tu i zbog manifestacije, naravno, ali kako bi mi mogli da imamo i tu manifestaciju Bečej noću ako ne bi imali ovakvu privredu? Znate, kada vi odete negdje, kada ja sam imao prilike da budem nekim sastancima gde su prisutni možda 10 predsednika opštine i kada ja ispričam da je u Bečej stigao jedan KVS, da je u Bečej Knot otvorio 2 nova pogona, Knot Autoflex, kada Norman Group završava svoj proizvodni pogon, kada ispričam da je Bimal u Bečeju otvori svoje silose nove, kada ispričam da se sada u Bečeju kreće gradnja novog doradnog centra na onom mestu gde je 8. oktobar, sada Vojvodina Agrar počinje sa gradnjom novog doradnog centra gde će onako imati još jednu reprezentativnu firmu ovde u Bečeju, kada ispričamo da je TIS Automotiv došla ovde u Bečeju, Kostal Automotiv u Bačkom Gradištu. Vidite, onako, to je baš dosta firmi koje su došle u Bečeju. Mogli su oni da odu i u Temerin, mogli su da odu i u Novi Bečeju, mogli su na mnogo mesta, ali ono što je urađeno od 2012. do 2014. godine, a to je ono što smo radili što se tiče infrastrukture u industrijskoj zoni, i tada smo industrijsku zonu onako podigli na jedan nivo
koji je poželjan za sve investitore, odnosno sve one koje hoće da ulažu ovde u Bečej, uz našu spremnost na bukvalno bilo kakvu pomoć što se tiče tih ljudi koji dolaze da investiraju ovde u Bečej, dovelo je do toga da mi imamo povećanje radnih mesta. Znate, radna mesta ne mogu da se povećaju preko noći. Jako lako mogu da se izgube. To smo videli tamo neke 2003. 2004. Godine, već koji godine, ja ne znam kada smo izgubili i pivaru, i četkaru, izvinjam se, i pivaru, i živino provet, i bečejku, ne znam šta sve nije u tom momentu propalo od Fadipa, pa sve to prestalo da radi. Zamislite da je neko tada, 2000. Godine, ili ne znam, neke 90. Godine, 80. pričao nekome da će propasti jedan Fadip. Jedna pivara, jedna živino promet. I to se sve propalo, zašto? Zato što su političari bili jako loši, ne samo na lokalu, nego i na Republici i u pokrajini. I ti neki ljudi koji su napravili toliko problema ovoj državi, ovoj zemlji, a sami ti su to se prelilo i na Bečej. Mi na sreću sada imamo veoma odgovorne političare, imamo predsednika države koji je veoma odgovorni, koji veoma dobro pazi šta radi. Ja samo mogu da iz mog ugla, gde sam predsednik opštine Bečej, da mu se zahvalim za sve što je zajedno sa nama, naravno, ali pre svega svojom energijom i svojom vizijom, koju mi naravno pratimo, zato imamo ovako uspeha, da mu se zahvalim za sve što radi u Bečeju. Ako to kažem, onda građani Bečeja moraju da znaju da je vrlo lako preći na onu stranu da se pojave neki neodgovorni ljudi koji pričaju da sve znaju da rade. Mi ne pričamo da sve znamo da radimo, već mi radimo. Mi radimo i onda građani Bečeja, odnosno stanovnici cijela opština Bečeja, mogu da vide ono što smo pričali, da li smo uradili ili ne. Postoje stvari koje naravno nismo, ali to su veoma male stvari u odnosu na ono što smo obećali. Zašto nismo? Zato što postoje projekti koji se rade 2, 3, 4 godine. Tako postoji projekat sada koji će se raditi, a to je brza saobraćajnica iz Sombora do Kikinde. Znate šta to znači za Bečej? To je saobraćajnica koja će nas povezati bukvalno sa autoputem, gde ćemo biti na nekih 10 minuta od autoputa. E, pitajte onda privrednike šta im znači ta saobraćajnica brza. Gde će biti put koji je širok 19 metara. Znači, to je nešto što Bečej nikada nije imao i više to nisu priče. To je završetak projektno-tehničke dokumentacije do kraja ove godine i završetak radova do 2025. godine. Ali šta će to konkretno podrazumevati? Da li će naša opština imati određene obaveze da izgradi neku dodatnu infrastrukturu upravo za potrebe te brze saobraćajnice i da malo pojasnimo građanima, verujem da su u nedoumici što se tiče tog puta. Dakle, to je izgradnja jedne čitave nove deonice, ali ta deonica zapravo nije autoput, nego regionalni put. Pa vidite, meni kao predsednik opštine, kada bi sada neko ponudio da li hoćete brzu saobraćajnicu ili autoput, ja bih rekao brzu saobraćajnicu. Iz prostog razloga, zašto bi tamo neko morao da plaća putarinu na autoputu, ovde neće biti plaćanja putarine za građane Bečeja, to je jako bitno. Što znači da građani, odnosno stanovnici Radičevića, neće morati da plaćaju putarinu, ili mi koji putujemo prema Srbobranu, Vrbasu, Novom Sadu, vidjet ćete koliko će ljudi za Novi Sad putovati preko Srbobrana, izaći na autoput, bit će mnogo brže, mnogo brže putovanje će biti do tada. Da li ćemo mi imati nekog udela u tome? Pretpostavljam da ćemo imati. Ali to je posao Puteva Srbije. E sada kada kažemo gde smo mi zaslužni? Pa ne, zaslužna je republička vlada, zaslužna je predsednik države, zaslužni smo mi kao lokalna samouprava. Znate zašto? Zato što se godinama unazad stalno su radili se neki putevi, autoputevi, neka preduzeća velika otvarana i sve je zaobilazilo Bečej. Pa da li je moguće da je sve zaobilazilo Bečej? Ne, nije moguće, nego su ljudi koji su bili i vodili ovaj grad u tom periodu, bili neaktivni, ako tako mogu da kažem, ili možda oni ljudi koji su bili na republičkom nivou su bili loši, pa su radili neke stvari koje nisu u interesu građana Bečeja. Pa, na primer most, je li tako? Zamislite, most koji je bio predviđen da bude u opštini Bečej, neko pomisli... Druga je priča, da li nam treba most ili ne.
Možda, svak može da ima svoje mišljenje, ali mi smo taj most dobili, taj most imali. I odjednom neko donese odluku da taj most donira Adi. I sada ima Ada most na mestu koji je onako, ne mogu da kažem da je baš dobro mesto iz mog ugla, taj most bi mnogo bolji bio da je sagrađen ovde između Novog Bečeja i Bečeja i mi bi bili onako jedan centar ekonomski sada kako ovo radimo, jedan mnogo, mnogo ozbiljan grad, ako bih tako mogu kažem. Zamislite opštinu sa 40.000 stanovnika i Novi Bečej koji ima 25.000 stanovnika, to je 65.000 stanovnika, mi bili sa površinom, mislim da bi bili najveći u celoj Vojvodini. Ne mislim, nego siguran sam, sa površinom koja ima opština Bečej i opština Novi Bečej. I neko je pomislio da to ne treba ovde u Bečeju. I donirali. Nije samo što su donirali. Nije samo što su donirali, nego opština Bečej mora da plati. Pričali smo više puta o toga, ne bih da se vraćam, ali to su neki potezi koji su u rangu onih poteza kada je propadala pivara, kada je propadao FADIP. Iste takva odgovornost. Naravno, kada je FADIP i pivara kada su propadali, sigurno sam da lokalna samouprava možda nije imala mnogo veze sa time. Ali ima veze sa onim gde su sredstva od privatizacije, pošto deo sredstava od te privatizacije se vraćao u kasu lokalne samouprave Bečej, a mi nismo rekonstruisali ni jednu ulicu. Pa, ja ne znam, ali mi da smo kao vlast imali ta sredstva kada smo došli na vlast, ta sredstva koja su se vraćala od privatizacije koja je tada izvršena, kako god je izvršena, mi mislimo katastrofalno loša i pljačkaška privatizacija, to je naše mišljenje, ali imamo i argumente za to, naravno, ali čak i da je tako urađena, opština Bečej je dobila neki novac. Mi da smo taj novac imali, mi već sada ne bi pričali o tim ulicama javno-privatnom partnerstvu koja trebamo da rekonstruišemo, da budu sva asfaltirana, i pretpostavljam da bi završili mnogo, mnogo, mnogo stvari. Da je taj most ostao tu i da smo imali sredstva od privatizacije, zamislite kako je Bečej danas izgledao. Ako izgleda ovako sada, kako izgleda, izgleda mnogo bolje nego što je izgledao pre 10-15 godina i ljudi vide. Ja u razgovorima sa stanovnicima Bečeja, sa građanima Bečeja, kada prošetam ulicom ili kada izađem na taj trg, naravno da svaki ima neki svoj problem i neku svoju zamerku, ali niko ne može da zameri onome što mi radimo. Ja nisam naišao na nijednog čoveka koji je rekao ovo što vi radite je loše. Ne, oni svi misle da ovo što mi radimo je odlično, možda neko misli da može da se uradi mnogo brže, ja im kažem, trudit ćemo se da bude ovako kako je sada, da će tako biti narednih 4 godine, i mislim da je to sasvim dovoljno. Ali niko mi nije rekao nemojte da asfaltirate ulicu Dositejevu, gde su dve škole tamo, nemojte da uradite trg Čilak, nemojte da uradite Miloša Crnjanskog ulicu. Znate šta oni kažu? Pa da li kasni se s radovima? Ili ne sviđa mi se boja behatena? Pa ja ne određujem boju behatena. Naravno, to postoje arhitekte koji odrede kako to treba da izgleda, uradi se projekat. Mi smo tu da unesemo tu energiju, da obezbedimo sredstva. Da ne trošimo pare na gluposti. Nema veze, ima da se strpimo, da uštedimo na nekim drugim stvarima kako bi uradili jedan trotoar ispred dve kuće u ulici Uroša Predića, recimo. Sad mi je to palo na pamet, zašto mi je bio pre 3-4 dana jedan gospodin koji je zamolio da se Uroša Predića urade trotoari. Ja sada, evo, obećavam da ćemo Uroša Predića uraditi trotoare. Koji su stvarno katastrofalni. Čovek ako ne pazi, pogotovo po mraku. E, zamislite vi koliko godina nije urađen ni jedan trotoar kad su tako katastrofalni. Ali tako su bile sve ulice naše. Tako su bile bukvalno sve ulice u Bečeju katastrofalne. Sada neko dođe i zamera kako izgleda jedna ulica. Ja zameram prvi. Ja obilazim ulice u najmanju ruku kao i radnici koji održavaju ulice. Te zamerke su sada i te lošije, ako mogu da kažem, ulice su vidljivije. Zašto vidljivije? Zato kad vi izađete iz Dositejeve ulice i uđete u neku ulicu Dositejeva koja je sređena ulica, koja je rekonstrukcija, koja je lepa ulica,
koja je onako neki naš ponos, neka naša, ako mogu kažem, lična karta, šta smo radili. Izađete u neku ulicu pored koja, pa možda i nije tako loša. Ali je utisak... Nije na tom nivou, da. Utisak je odmah drugačiji. U jednom momentu u Bečaju su bile sve ulice loše i niko nije pričao mnogo o tome. To onako, svugde su ulice, ali su svugde bile onako podjednake. E sada mi želimo da sve ulice budu onako kako treba da budu. Nikada mi nećemo moći da završimo sve ulice. I kada nam neko kaže što ste prvo počeli od trga, pa morali smo da počnemo od nekog dela. Ako počinjemo od trga, znači od trga koji se nalazi ispred opštine, ispred pozorišta, ispred ekonomske škole, ispred mašinske škole, ispred dve crkve, pa onda je to stvarno neki prostor od koga moramo da počnemo. Na kraju krajeva taj trg koriste svi građani, odnosno stanovnici opštine Bečej. I oni koji žive u Poljanici, koji žive u Radičeviću, u Bačkom Gradištu i oni koji žive u Bečeju. I morali smo odatle da počnemo i ono kako smo pričali o tom nekom prstenu, o toj celini koju hoćemo da završimo, tu smo negde pri kraju. Možda, eto, nismo uspeli da završimo tu Zoltana Čuke ulicu, ali ko zna, znate, mi smo birani negde u julu mesecu, možda ćemo, kada se bude konstruisala nova vlast, tada već biti pola radova završeno u toj ulici Zoltana Čuke. I meni je drago što će se raditi ta ulica Zoltana Čuke na leto, kada bude manje stanovnika ovde u Bečaju, manje će se voziti automobila, prosto ne rade škole, ne rade obdaništa, verovatno će opet neko otići negde na letovanje i bit će manje ljudi i tada jeste moment kada ćemo da radimo rekonstrukciju te ulice. To je kao zelenu ulicu kada smo počeli da radimo, odnosno ne počeli da radimo, nego insistirali da se radi u vreme vanrednog stanja, kao i naselje Nestora Džilitova. Zašto? Zato što manje ljudi na ulici i mi smo, mislim, sa tim potezom uradili odličnu stvar. Nismo čekali da se završi to vanredno stanje, pa da onda krenemo sa radovima. Jer evo je sada, kada bi želili da angažujete neko preduzeće za te radove, vrlo je teško naći slobodnu firmu koja može da vam izvodi radove, zato što sada svi počeli da rade, prošlo je to vanredno stanje, koronavirus je onako otprilike za nama. I sada svi hoće da se bave ovim radovima na infrastrukturi, a za to su vam potrebne kvalitetne firme. Te kvalitetne firme su sada već onako veoma zauzete, a nama su radili u periodu kada su bile onako, pa mogu da kažem, kada nisu imali toliko posla kao što ga imaju sada. Kratko bih voljela samo da se osvrnemo, pošto ste u više navrata spomenuli pivaru. Moram da vas pitam, pošto smo nešto, dakle, čuli da se planira da se ponovo pokrene taj pogon. O čemu se tu tačno radi i kakvi su to neki planovi? Šta nam konkretnije možete reći o tome? Pa vidite, pivara je nešto što je obeležilo Bečej unazad godinama, kao što je obeležio FADIP, kao soja protein, kao vaterpol u Bečeju, kao te neke stvari koje su bile jako prepoznatljive ne u Bečeju, nego u staroj Jugoslaviji. Pivo koje se proizvodilo ovde u Bečeju, mislim, to je... Nadaleko čuveno. Da, nadaleko čuveno i ne treba o tome pričati. U razgovoru sa svim građanima Bečeja, svi bi želili da se to pivo ponovo pravi ovde u Bečeju. Pivara je uništena, naravno. Naša ideja je da pokušamo da nađemo strateškog partnera za proizvodnju piva. Ne želimo da imamo strateškog partnera ovde u opštini Bečej, pa da se pivo puni negde, ne znam, u Apatinu ili bilo gde, a da samo nalepnica bude bečejska, ne. Mi želimo da nađemo strateškog partnera, da pomognemo kao opština koliko možemo, da imamo Old Gold pivo i Tirsko zlato, ono naše staro pivo, i mogu da vam kažem da smo na dobrom putu. Jedan naš lokalni, ako tako kažem, bečejski privrednik, želi da otvori pivaru. Strateški partner iz Češke, znate kako je češko pivo, je zainteresovan da nađe strateškog partnera u Srbiji, pa onda, kada kažemo Srbiji, u Vojvodini. Mi smo se izborili da to bude Bečej i u nekom narednom periodu nam je cilj da izgradimo tu pivaru ovde u Bečeju. Mi ćemo raditi, naravno, na tome jako mnogo i mnogo energije će trebati za to, zato što ta pivara pripada MK Komercu, ali već su razgovori u toku,
nije ovo sada najava nekog razgovora, nego bilo je 4-5 već sastanaka razgovora i mislim da tu narednih meseci i po dana se očekuje delegacija koja će doći ovde iz Češke i ta oprema koja je bitna za samo pravljanje tog piva će biti češka oprema. Neće biti oprema iz nekih drugih delova sveta, već češka, bar tako kažu da je to najbolja oprema koja se koristi. I mi želimo da napravimo otprilike, da probamo da dođemo do onog ukusa kakav je bio onda u Bečeju kada se proizvodilo to Old Gold pivo i Tisko zlato. Ja posebno pamtim to crno bečijsko pivo koje mislim da nikada nisam pio ništa slično kao što je to bilo crno bečijsko pivo i to su neki brendovi koji mi moramo da ovde u Bečeju vratimo. Samim tim, verovatno da taj strateški partner razmišlja naravno o novcu i to je prosto normalno, ali ta neki marketing koji bi mi dobili kao opština Bečej sa tom pivarom, pored toga što bi zaposlili naravno, to više ne bi bila pivara koja bi zaposlavala 200-250 ljudi, nego bi bila pivara koja bi zaposlavala 50 ili 60 ljudi, zato što su sada mašine totalno drugačije, ali insistiranje će biti da se pivo pravi na ovaj starinski način i da na kraju krajeva kada budemo obilazili, kada turizmom, ili kada budu dolazili turističke neke ture ovde u Bečeju, pa pored tih nekih naših Bečeja noću i te neke tise koje želimo da sredimo, neko može da dođe da obiđe i našu pivaru i da tamo bude pivnica, kao kad odete u Minhen ili ne znam, u Prag, i kada možete da degustirate to pivo njihovo koje se tamo pravi. To je naš cilj i cilj je da, na kraju krajeva, da sa našim lokalnim kafeđijama, ako tako vam kažem, ugostiteljima, napravimo neki dogovor da bečijsko pivo bude najjeftinije u Bečeju. Mislim, imamo model kako ćemo to uraditi, da pivo koje se proizvodi u Bečeju, u našim lokalima bude jeftinije nego u svim drugim, u Temerinu, u Bečeju, ne znam, Novom Sadu i bilo kom drugom gradu. Mislimo da ćemo taj način isto ovako dovući dovoljan broj ljudi ovde u Bečeju, a nama i jeste cilj da sve što ovom radimo, pred svega naši građani imaju benefit od toga ga koriste, a posle toga da dođe što više ljudi i da poseti Bečej u toku godine. S obzirom na to da je Srpska napredna stranka objavila petogodišnji razvojni plan, nećemo o tom samom planu, verujem da su građani već upoznati, nego o tim platama od 900 evra. Da li je to moguće u Bečeju i kakve prosto vi investitore tražite? Pa, ja bih prvo zamolio građane Bečeja da pogledaju onaj informator koji smo mi podelili ili delimo ovih dana, da obrate pažnju, onako, to je jedan mali delić onoga što smo mi radili i onako, otprilike najava samo nekih sitnih stvari koje ćemo raditi. Kada pričamo o platama u Bečeju, naš interes je kao opštine, kao lokalne samouprave, da u narednom periodu ne pokušamo da dovodimo preduzeće, odnosno firme koje će zaposlavati veliki broj ljudi, a plate da ostanu male. Mi ćemo se truditi da benefite neke koje može opština da usmeri ka tim potencijalnim investitorima, budu takvi za ona preduzeća koja će zapošljavati manji broj ljudi, ali će plate biti mnogo veće. Naš interes je da u Bečeju se pojave možda još nekih 6, 7, 8 firmi, kao što pričamo sada o pivari. Pivara jeste velika priča, ali broj zaposlenih bi trebalo da bude oko 60, 70, 50, sad ne znamo tačno koliki broj, ali nam je interes da imaju veće plate. I siguran sam da je to vrlo ostvarivo, ako je ostvarivo na nivou Republike, ne mogu da kažem da će u Bečeju biti plate 900 evra, to zavisi od mnogo faktora, ne samo od nas, to pre svega zavisi i od vlade Republike Srbije, ali verujem ono što priča predsednik Vučić i verujem ono što priča vlada Republike Srbije. Siguran sam da će Bečej onako u nekom narednom periodu sa platama biti, mi sad i jesmo to i sada u odnosu na, recimo, naše okolne opštine, kao što je Novi Bečej, Temerin, Srbija veći što se tiče prosečno što se tiče plata, ali mi ćemo se truditi, naravno, sa ovakvim načinom razmišljanja da i mi kao lokalna samouprava učestvujemo u tome što su najavili da plata od 900 evra bude neka realna plata u narednom periodu.
Sve to ima jedno, sve to usko povezano, znate, kada vama jedna Knot Auto Flex Jug, jeli, radi ovde u Bečiju, pa ima oko 500 zaposlenih, pa je to velika kompanija, on ima sigurno toliko malih preduzeća koje su naslonjeni na njih, koji imaju koristi od toga i vrlo je bitno da postoje velika preduzeća ovde u Bečiju, ali su bitni da opstanu i ti svi mali pored. A ti mali na kraju krajeva, znate, kad kažu razvoj malih preduzeća, preduzetnika, pa da, oni se i razvijaju tako kada imate velike, pa ti mali oko njih rade nešto za te velike. Pa je to neki početak rada tih preduzetnika. Vrlo je teško da se preduzetnik sam razvija da nije oslonjen na neku veliku kompaniju. To nije baš moguće. Mi smo zato presrećni što imamo jednu svoju protein, jedan KVS. I kada kažu neki ljudi KVS, pa zapošljava negde 70-80 ljudi. Pa da, ali indirektno za KVS vezano bar jedno 400-500 ljudi koji rade. Znači, to možete, kada budete pričali sa ljudima iz KVS-a, pa da vidite s koliko ljudi oni sarađuju ovde u Bečoj okolini, vidjet ćete da je to istina ono što ja pričam. Da ne govorimo svoje pretojinom, koji žele da prošire svoj pogon, pričamo sa njima, oni u narodnom periodu će proširiti svoje kapacitete. Knot pokazuje da je onako stup opštine Bečej, PIK Bečej, znate, poljoprivreda, to je onako nezaobilazno, ali opet da se vratimo na KVS. Oni su kupili parcelu pored i žele da prave centar za doradu semena suncokreta. Znači, mi ćemo u narednom periodu otprilike doraditi centar koji je bio za kukuruz, sada će biti za suncokret i ponovo će trebati dodatno još 30-40 radnika i ponovo se širi ona priča ljudi koji su vezani za KVS. Kada sam rekao 400-500 ljudi, sigurno će to biti još više. E, to sve dovodi do toga da imamo povećanje plata i ja bih ovaj put da se zahvalim svim našim privrednicima koji su pokazali se još jednom da razmišljaju onako društveno odgovorno i ja sam presrećan što sam predsednik opštine, a da postoje takvi privredni subjekti ovde u Bečiju. Znate, kada smo imali te probleme sa koronavirusom, sami su se preduzetnici javili i ne samo uplatili donaciju u opštini Bečiju, već su kupovali maske, rukavice, sve ono što je bilo potrebno u tom momentu, jeli, za građana Bečija. I mogu da kažem da mi u Bečiju nismo ni osetili, možda ako je u prvim danima to bilo negde nestašica nekih maski i toga, mi smo toga imali zato što su nam pomagali naši najveći preduzetnici. KVS na prvom mjestu, prvi, mogu da kažem, su oni zvali, ne mogu da kažem da su ostali bili manje važni od njih, i Soja Protein i Knot, naravno, i još mnogo preduzeća. Evo, sada imam priliku da je Knot Autoflex donirao, mislim, 10 kontejnera Potisju, Soja Protein donirala isto kontejnere. Znači, to je ono, to je ta neka saradnja sa njima. Znate, ne možete kao lokalna samouprava biti stalno u nekom grču ili stalno u nekom gardu prema preduzetnicima. To vas dovodi do toga da Bečej kao opština ne ide u dobrom pravcu. A zašto ovo govorim? Govorim zato što ste sami rekli da u lokalnom parlamentu, odnosno neki od odbornika su pričali to kako mi mnogo dobro sarađujemo sa preduzetnicima i sa privrednim subjektima najvećim u Bečiju, i to su nam zamirali. Ja sada odavde poručujem da ćemo sarađivati još bolje. Još bolje, i da ćemo učiniti sve da imamo još bolju saradnju sa njima. Sada bih se dotakla malo i drugih tema. Dakle, kada je reč o obrazovanju u opštini Bečej, dakle, uloženo je negde, ako se ne varam, tu oko 100 miliona dinara u obnavljanje infrastrukture i prosto unapređenja školovanja i obrazovanja dece u našoj opštini, i to je neki trend koji pretpostavljam da će se nastaviti s obzirom na to da smo već, dakle, više puta najavljivali kompletnu rekonstrukciju osnovne škole Sever Đurkić, u najavi je takođe osnovna škola Šamu Mihalj i škola za osnovno i srednje obrazovanje Bratstvo. Evo ako, mi jesmo dosta toga uložili u obrazovanje, i kada pričate sa direktorima koji vode svoje škole, pa ne samo sa direktorima, kada pričate sa prosvetnim radnicima koji su dugo u školstvu,
Oni pričaju da nikada se ovoliko nije ulagalo od strane opštine, od strane više nivova vlasti u obrazovanje. Znate, kada to oni kažu, ti ljudi koji rade tamo, po tim školama, onda vidite da otprilike i vi, kao lokalna samouprava, radite nešto dobro za obrazovanje. Mi jesmo uložili oko 100 miliona dinara, možda i više od toga, ali to nije ništa u odnosu na ono što smo započeli da ćemo uložiti. Mi očekujemo, tako mu kažem, na dnevnom nivou da nas kontaktiraju i da raspišemo javnu nabavku za Sever Đurki školu. E sad onda će posle idu pitanja, a kako će ići organizacija toga? Biće dobro. Organizacija toga će biti baš onako kao kada hoćemo da uradimo zelenu ulicu, oni nam kažu, e sad kad radite zelenu ulicu, mi nećemo moći prođemo tuda. Tako je. Ali se i ta zelena ulica radila po segmentima, pa su građani Beča mogli da je koriste ovako delimično. E tako ćemo raditi sa Sever Đurki školom. Mi planiramo da u školstvo uložimo ozbiljan novac. Zašto? Zato što je to, na kraju krajeva, to su planovi Srpske napredne stranke koje ja pripadam i kao predsednik opštine mogu samo da pratim ono što oni žele da uradi, da se izborimo od silnih drugih predsednika opština da mi među prvima dobijemo ta sredstva. I ne samo Sever Đurki škola, nego specijalna škola je isto u planu, ne u planu, već u proceduri. Ono što ja odavde hoću da napomenem i da poručim, da u sve škole će se ulagati, ali one škole koje su po meni onako dosta bile zanemarene u prošlom, nekom proteklom periodu, to su dve škole i na njima će biti onako dobar akcenat uz mašinsku školu koju isto treba renovirati. To su pre svega ekonomska škola i Šamu Mihalj škola u Novom Selu. Znači, Srpska napredna stranka će se potruditi da rekonstruiše školu Šamu Mihalju u Novom Selu. Ja to obećavam ljudima koji rade u toj školi, svim građanima Novog Sela, zato što je ta škola tamo od posebnog značaja za taj deo Bečeja. Nije kao ovde gde mi imamo školu Petef i Šandor, imamo školu Zdravko Gložanski, imamo školu Sever Đukić, imamo i tu specijalnu školu, pa roditelji mogu da biraju gde će upisati svoje dete. Znate, tamo ipak je malo Novo Selo izdvojeno i da neko svoje dete dovozi u školu Sever Đurkić ili u Petef ili u Zdravko, nije baš moguće. Nije baš moguće i mi ćemo se onako opredeliti da tu školu rekonstruišemo i naravno ekonomsku školu gde smo već uradili onaj deo, bili ste tamo to dvorište koje je prelepo. E, sada moramo da uradimo kompletnu rekonstrukciju te škole i da smo ponosni na tu školu, naravno gimnazija koja je godinama jedna od najboljih gimnazija u okolini. Ja mogu da ih pohvalim i direktora škole koji je isto godina tamo da jako dobro radi, ali nešto što će u budućnosti isto biti jako zanimljivo što se tiče školstva, to je ta tehnička škola. I tu ćemo onako zajednički, tu već imamo određene planove sa tim našim privrednicima kojima su potrebni određeni smerovi i zajednički već tu nastupamo u tehničkoj školi i za tehnička škola, što se nje tiče, bit će nam lakše da nju rekonstruišemo nego sve ostale druge, ali evo, moje obećanje, Šamu Mihalj škola, ekonomska škola, naravno tehnička škola i škola u Bačkom Gradištu ne smije biti zaboravljene i onako ulepšane i rekonstruisane koliko bude trebalo. S obzirom da emisiju polako privodimo kraju, imam još nekoliko tema, pa čisto da se kratko i na to osvrnemo. Dakle, infrastruktura, sportska infrastruktura, pomoćni teren na fudbalskom stadionu kraj Tise. Šta je ono što se tu planira? Dakle, bilo je najavljeno da će se tribine pokrivati, međutim, šta je prosto sad sa tim? Pa evo ovako, mi kao opština Beč naravno pomažemo svim klubovima i mislim da onako pomažemo dovoljno, u dovoljnoj meri, da mogu da se takmiče u tim nivoima kojima se takmiče. Ako pogledate sada naše klubove, koji su to nivoji takmičenja u odnosu na takmičenja koje su bila pre 10 godina, vidjet ćete da pričam, onako da pogađamo u metu i pričam one stvari koje su vrlo bitne. Znači, nema praznih priča uopšte, baš kao i sa investicijama, tako nema praznih priča i sa klubovima. Mi smo tu da pomognemo klubovima, ali su i ti ljudi koji vode klub u obavezi
da nađu strateške partnere kako bi im pomogli. Ako konkretno pričamo o fudbalu, tako je, mi smo sad u Srpskoj ligi, završena je sezona, na polovini tabele smo, ne znam tačno koji smo bili na tabeli, ali sigurno neko mesto i ideja je da se razvijaju mladi igrači. Osnovna ideja koju taj klub želi da uradi jeste razvijanje mladih igrača i mladih kategorija i to će se raditi u narednom periodu. Iz tog razloga i jeste taj pomoćni teren o kome pričamo sa veštačkom travom počeo da se gradi tamo. Postojalo je nekih kočnica, pa su se tu neke sređivali stvari, pa ova korona, pa onda neko zalivanje terena, da vas sada ne zamaram, i vas i građane Bečeja, zalivanje tog terena koje je trebalo da se vrši ručno. Mi smo se opredelili da se izbuši bunar, pa da to bude automatsko zalivanje. To je usporilo negde taj ceo projekat koji je trebalo da bude završen. Ali ono što ja hoću da vam kažem, da mi pored tog terena hoćemo da izgradimo još jedan teren, tamo gde ona šuma. Šuma, to pripada opštini Bečej, naše vlasništvo. Mi ćemo tamo izgraditi još jedan pomoćni teren, travnati teren, i još dva mala terena pomoćna za onaj mali fudbal, gde je ideja da postoji mali teren, jedan na veštačkoj travi, drugi na onoj prirodnoj travi. To je nešto što ćemo mi raditi. Nama treba tamo sportski kompleks, planska dokumentacija je takva da tamo možemo graditi, i kao što opština Bečej ne može da ulože na onom objektu centralnom gde se igraju, zato što nije objekat opštine Bečej, nego neko ko je bio pametan pre 20 godina je vlasništvo stadiona prebacio na neki klub koji se potom, ne znam, gasio, pa se ponovo otvarao neki novi klub, pa opština Bečej nema pravo da uloži sredstva kako bi pokrila tribine, pa onda moramo da tražimo ta sredstva iz nekih drugih nivova vlasti. Kad kažemo nivova vlasti, ne možemo da ih dobijemo od pokrajine i od republike, ni iz opštine. Znači, moramo da ih tražimo preko IPA projekata i mi smo ušli u taj IPA projekat 1 i to ide svojim tokom. Znači, sa mađarskim partnerom smo ušli, radit ćemo tribine i radit ćemo pokrivanje stadiona. To nemojte da imate dilemu, da se to neće uraditi. Naravno da su ljudi nestrpljivi. Nestrpljivi su kada vide da se nešto radi u Bečeju, pa misle da je to prioritet, treba to da se uradi. Jeste prioritet su tribine, ali nemoj da zaborave da tribine nikad nisu ni bile tu. I da mi sada prvi put hoćemo da uradimo tribine, ali pored toga radimo i pomoćne terene i pomoćne okvire. Zašto? Zato što hoćemo i na taj način da dovodimo u Bečej, da to bude neki sportski turizam kao što je sada sportski turizam ovde u sportskom centru, kod nas. Znači, imamo sportski turizam. U sportskom centru sada hoćemo da organizujemo na taj način klub i da je opština pomogne kako bi mogli da dolaze na pripreme ovde ekipe koje je mlade ekipe, deca, koje bi koristile i te pomoćne terene. Imamo Bačko Gradište koje je u odličnoj saradnji sa ovim fudbalskim klubom. Kad kažem Bačko Gradište, mislim fudbalski klub Vojvodina iz Bačkog Gradišta. Nikada takav odnos nije bio kao što je sada. I ja se zahvaljujem tim ljudima iz Bačkog Gradišta i hoću da im kažem da neće biti zaboravljeni uopšte ako pomisle da će se graditi tereni ovde u Bečeju i da će oni biti zapostavljeni. Ne, i oni će moći koristiti te terene i bit će onako klub koji je nama bitan i od posebnog interesa, ako tako kažem, za važnost sporta u Bečeju. Za važnost sporta u Bečeju, koliko je važan fudbal u Bečeju, pa fudbalski stadion, fudbalski klub Bečej, toliko nam je važan i fudbalski klub u Bačkom Gradištu i to mi pokazujemo na svakom koraku. Takođe, ono što se negde priča, to je da će se u opštini Bečej ponovo snimati još jedan film. O čemu je tačno reč i prosto koji glumci će boraviti ovde u Bečeju, kada bi to sve trebalo da počne, ako je to tačno? Pa tačno je, Bečej postoji prepoznat po tome da se kod nas se snimali onako neki filmovi, Jesen samuraja recimo, pa serija Jagodići, pa je to onako bio jedan jako lep događaj kada je bila predpremijera ovde u Bečeju. I naravno kontaktirali su nas neki ljudi sa kojima mi imamo sada već dobre odnose i dobru saradnju i film bi režirao Šijan, znamo svi ko je on u domaćem filmu, ako tako mogu da kažem ovde u Srbiji. A
ovde u Bečeju, po nekim dogovorima kako ovaj, smo sad već dogovorili, trebalo bi da se potpiše ugovor za nekih desetak dana, snimanje filma bi trebalo da bude u julu mesecu, a predpremijera u Bečeju u februaru mesecu. Film se zove Budi Bog s nami i u Bečeju je, mislim, evo, ovaj, na to kažem ako ekskluzivno, da će u Bečeju snimati glumci Miloš Biković, Andrija Milošević i Aleksandar Berček. Što znači da ćemo mi imati priliku da ugostimo te naše glumce, te ljude koji snimaju i meni je posebno drago što će opet Bečej imati priliku da vidi uživo te ljude da, koji će spavati ovde, boraviti ovde, koji će pa verovatno izaći po nekim našim lokalima i tu mi pokazujemo da je Bečej svet. Bečej je onako opština koja sve te neke stvari koje su se nekada nama bile nenormalne da se to dešava ovde u Bečeju, od samih tih nekih događaja, kao što sam pričao malo pre o Bečeju noću, pa smo svi išli preko Tise da gledamo te njihove koncerte i hvalili tadašnje rukovodstvo opštine Novi Bečej zato što su to nešto radili što je bilo novo nama. Evo, mi smo pokazali da mi to isto možemo da uradimo i da ćemo se takmičiti, naravno, sa njima da budemo na prvom mestu. Kada pričamo o filmu, ja ne znam koja je opština, da izuzmemo Novi Sad, pa možemo da se merimo i sa gradovima u Vojvodini, koja je toliko filmova snimilo i koja toliko ima, ovaj, kao kažem, dobar kontekst sa ljudima iz filma koji žele i koji se osjećaju prijatno ovde u Bečeju i žele ponovo da se vrate i stalno su sa nama u nekim dogovorima i pregovorima. I ovo je nešto što će opet izreklamirati Bečeju i pokazati da smo mi ipak ne samo opština, nego što je ovo ne kaže grad. A se znaju neke lokacije na kojima će se snimati? Pa da, snimat će se u opštini Bečej, snimat će se u samoj zgradi opštine Bečej, snimat će se na Fantastu i snimat će se u jednoj stare kući koju smo odabrali ovde u Bečeju i bit će onako dobrih scena. Ja sam ponosan na to što isto radimo i na kraju kraja ponosan sam na ono što radi pozorište. Ono što radi pozorište je u svim tim nekim, znate, ne možete samo da imate sport, da nemate kulturu, da nemate film, ne možete samo da radite investicije, da zaboravite na sve ostalo. Investicije su onako naša stvarnost i ta neka privreda, ali doći ćemo mi do toga, verujte mi, da naši privrednici počnu da izdvajaju određena sredstva i više nego što sada izdvajaju za tu neku kulturu koja nam je preko potrebna. Već izdvajaju za te neke manifestacije, već izdvajaju za škole. I to oni sami prepoznaju, ne morate ni da ih navodite na to. Vide oni gde šta treba, kao što sada želimo najnovije kontejnere u Zelenoj ulici, pa smo dobili donacije od Soje Protina i od Knota. Sami su predložili te donacije. I za sam kraj, hoću da mi kažete, dakle, kakav rezultat očekujete da će Srpska napredna stranka ostvariti na predstojećim izborima? Pa ja očekujem da Srpska napredna stranka ima potpunu većinu u lokalnom parlamentu, znači da ima preko 50% glasova, preko 50% odbornika u parlamentu i naravno posle toga da sedemo i razgovaramo sa nekim koalicijnim partnerima, pred svega koji razumeju ono što mi radimo, koji se bave onim što je potreba građana Bečej. Nećemo ulaziti u priču sa nekim nacionalnim pričama, to nas ne zanima, ne želimo da nam nacionalnost ili neki šovinizam ili bilo šta drugo preovlada ovde u Bečeju i svi ti koji budu došli posle toga s nama u vlast morat će to da izbrišu iz svog programa i svojih glava kako bi sa nama zajedno se usredsredili da rade samo ono što je bitno građanima Bečeja. A građanima Bečeja je bitno da imaju dobar trotoar, da imaju dobre ulice, da imaju dobro školstvo, zdravstvo i zdravlje pre svega nam je bitno za građane Bečeja. Ono što je moja poruka odavde, da, mislim da će da ćemo mi kao Srpska napredna stranka i dalje voditi opštinu Bečej i da će ekipa koja je okupljena pre svega oko mene većina ostati sa mnom. Naravno, bit će tu dosta promjena. Zašto? Zato što treba nove energije, nove energije uvek treba i to moramo svi da razumemo, ali ne želimo da se bavimo nekim nebitnim stvarima, a ta nebitna stvar u ovom momentu
u Beču je nacionalizam. Mi smo to iskorenili ovde i ne želimo da nas to vraća. Da neki ljudi zarad izbora, zarad 3, 4 ili 10 glasova ili 50 uvode nam to nešto u naš život, u takvu neku priču, u život građana Bečeja. Mi kao Srpska napredna stranka to nećemo raditi i ne zanimaju nas na kraju krajeva ti neki šovinistički nastupi, šovinistički glasovi. Znamo kakva nam je priča, znamo šta treba građanima Bečeja i ja ih opet ovaj put pozivam da glasaju za one ljude kojima veruju i kojima veruju da će nastaviti da rade u istom ritmu kao što su radili do sada. Građane Bečeja ne možete prevariti, stanovnike Bečeja, i vidjet ćete 21. juna da će Srpska napredna stranka imati veliku većinu i da ja sam ponosan na građane Bečeja što ne sedi na nikakve prevare, već znaju šta je ono što donosi dobrobit njima. Gospodine Tošiću, hvala vam na izdvojenom vremenu, želim vam puno uspeha na predstojećim izborima i svakako ćemo sumirati rezultate kada oni budu završeni. Hvala vama i vašim gledalcima i vidimo se 21. na izborima. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz program Televizije Bečej. Doviđenja.